Ne, da bi oni sad, znaš, posle svega toga rekli... Ne. Ne. Malo mi je to... Ne. I to baš njemu, znaš. Sve jasno. Pa dobro. Maco, ko te bre dira, Maco? Maco, ko te dira, Maco? Tolike godine... ...prej problem. Ma da. Ne mogu sedim ovdje. Gde ćeš boriti? Ajde, doperim se što više. Ne mogu da sedim ovdje. Izvinite, žunja me. Šta bi mi... Ja sam se samo... Uzblemo. Sad tek mi da se živite. Udavite. Šta? Ali jasno ko je njim. Ajde više, pokreni ovaj dan, jebate. Stoji. Koliko sati nisam vidio? Pa ne, znam, 12. Pol 12. Pol 12. Pa. Samo da se pokrenem. Što da ima? Da za gazdu. A to da, baš. A to može bude mac. A? Može bude mac. Mac? Pa ja, zato što... S kim Milica je... najbolje bi? Pa ne, ja znam sa macom. Lupam. Stanje? Miljana i Maca su molile. Kako Miljana? Miljana i Jana je molila sve redom. I onda je tu dovikivalo. Ko je molio? Miljana je molila sve redom. Sinoć? Pa i juče ceo dan i pred izolacijom. Sve ih je molila. Da bude vođa? Da, me sve je molila. Ja čak i dobisila na Dragici sinoć. Pred sam dolazak. Ej, ako ne moraš me, ne moraš mene, staj Macu. Ovaj. Predavno mi je molila u sobi. Ja sam rekao, bro, kako te nije sramota, bro. To sve bez veze. Nikad neće znači. Ja volim. Ka... 1000-2000. Tako ne dobijemo ništa. Ako skupimo svi za cigare... Skup... Tebra, meni je bilo do jaja ovo zajedničko kad se jelo. Ne, ne može niko da sprema to. Fizički, tehnički, ne može džerko to. Samo. Dobro, vrati u... Do jaja je. I meni, desilo, ja ležim, bolim, dobijem hranu. Meni je super. Ne, ali nije mi se desilo trenutak da budem gladan. Jest. Majke mi moje. Ali zamisli ti. Automatski i ne jedem toliko. Da. Ne, ali nije mi se desilo. Dogiri, ali ima jedno jaje da isto u to ulupam? Pa nema, boga mi. Nema, znam da ću kupiti. Ej, ja namazao sam ruke, treba mi čista kašika, a da ne mogu da perem jer su mi od kreme, jel ti nije problem? Tamam posao. Znam da ti ne voliš to da radiš, ali jebi. Da, to si ga pogodio. Gogili, gogili. Gočom te, zova ove neko gogili. Jeli? Ne. Niko te nikad nije zvao Gogili. Goce ili gole? Hvala. Izvolite ga na. Izvolite ga na. A u, ali sam sipao brad. Dobro, ostaći i zaposle. Peće još neko, jel da? Neko čekam ovaj Vojke da skuva. Biće ovde smeše za kolačiće sudbine, pa ko hoće. Jedno jaje bi mi dobro došlo, ali nema veze. Nela koka jaje. Gdje je bilo ova moja ljubičasta majka? Kod mene.
Vratno kad su bacili ono sve. Kad su bacili one stvari, vratno sam imam bacila. Ovo je bijelo. Ljubi, šta ćeš ti spomenuti? Ništa drugo nije, jer ja sam... Šta radit sakim? Ništa. Hvala mi čizgleda. Ispala. Daj ti Miran diklofenu, boli me. Traži poslije. Ništa drugo nema, ja sam sve prozvala. Sad sam... Ti je to tvarajica? Jeste. Mislala si bilo čao. Mene? Dok si spavila, maca te pitala. Maca me pitala za ono što nosila, može da buče. Slična. Žeš, ja tebi volim. Bila je tu kod mene. Čekaj, sad kad sam A? Bila je tu kod mene, nisam znala čija je. Nema vez. Zato sam me skopala u početku da vidim. Čekaj, ja samo da vidim šta ima. Gdje? Ti vidi. Treba pitati djete kako je, bez obzira na sve. Ne znam. Daš koliko juče, kad je ona juče rano otišla. Nije bilo tu. Ne, toliko mučenica smo šao. Ja ne mogu... O Luni pričam, bez obzira, mislim. Znači ja da odem do njega i kako je. Pa, trebalo bi. Odlično, Mićo, odlično. Ti? Ona ne voli da se pita baš kako je, ja znam. A? Red. Ti i Tanja pitajte Mića. Odlično, vi? Si, okej. Okay. Kao i uvek. Dobro. Znam. Svaka čast, Mićo. Nije ni pretoplo, još fino. Eto, viš kako Bora uvijek nađe jaje. Vanja, navesti gledašce. Ali da, nema šanse da to... To više nisu one... One više ne nose na isti mjesto. Ovo neka prva klasa. Da, da. Ko dva, ona jedna. Živiš ti ko lord. Ako. Kao lord ti živiš. Ovo neću da jedu. Bog blagoslovio rehabilitaciju. Nema toliko ni su. Polupam. Evo i ti šesti kolačiće sudi. Dobre, šest tamam pod vas. Evo ti iskrati. Kome će da daš? Tebi dva, imam pod dva. Žutom daj dva poče. Neću ja više. Stavi ga i neću. Sedi mi zelo prži. Kući da jedem Mile neko. Dakle, mogu te ljudi nešto, šta je, ima prodanice da nam biće. Pa evo ovo. Da. Ili onda bolje daj još jedno ovdje, pa nek jedu. Ne treba da stavljaš, to ćeš da upropastiš, nemaš praša za pecivo, nemaš kvasac. Ne, ne, budu lepši kod tlaka. Ti naraste, ne ništa. Ma neće ni da naraste, nego bude malo drugačije kad ima jaje. Jebi ljudi. Evo, čim nema praša za pecivo, nema što nije da naraste. A što im dali da... Jesi im dali da jedu? Nijem, nisi ti rekla ono kukuruz, a to je prekriveno s onim isti. Molim. Čekaj, evo. Dva džaka. Nije bilo. Da, da, dva džaka puna. Čekaj, evo kafa mi vrije. Ima, znaš koji kukuruz, ima kukuruz ispred štale. To sam ja stavila i sinu sam davala. Nisam kupio. Jaja ko jaja.
Ja sam se okliznula tu, baš tu sam se okliznula. Šta je, Dragice? Pora do njega, Janja, ti spavaš. Radnici, dekorateri. Joj. Ne mogu to da gledam. Sorry. Ali morat ću. Da viš za to isto gledaj ovo. A mene da. Dobro jutro, Mićo. Hvala Bogu, dobro sad. Da. Miki je gladan. Nisam gladan, nego guću, ne mogu da jedem. Da pušiš, da pušim dok ne jedem. Vidi, molim te. Pa gadno mi bude cigara. Da, ja mislim... Šta? Vi, druže, ne od uvijek. Ne bi bacio cigare da znam da ću umreti za mjesec dana. Vidi, budale. A vidi, kunijem ti se život to. Zašto tako? To mi je strast, to mi je jedini poruk koji imam. Šta se smeješ ti? To ti jedini porok koji imaš. Pa da, s ovim drugima sam završio. Ne kockam, ne drogiram se više. Znači i to si voleo da probaš? Samo kokain, goca. Sve sam probao u životu, a ninačim se nisam zadržao. Ne znam, mene pa to nikad nije privlačio. Alkohol, droga, cigare. A volim da se šalim... Šta, šta kažeš, Maso? Tanja ti je najveći porok. Tanja je moj brat, ja nju mnogo volim. Tanja i ja ćemo, kad se završi sve ovo, obaviti jedan razgovor. Jedan ozbiljan razgovor. Da. Jedan ozbiljan razgovor. Da. Kao odrasli ljudi. Popričajte malo tako. Ja. E, teško. Ne, sad ćemo mi, sad, ako se raspadne trijangl Sloba Kija Luna, pravimo mi novi trijangl Tanja, Nadežda, Miki. Jo, pa ja već ima trojku. Da, ne, ti ćeš biti u duplom. Kako, maj, paralelni sve. Pa, ko će... Ja idem u kupinova, ne. Ja u kupinova mogu samo turistički. Najlepše je kad ostaneš ljudima dobrim odnosima. Kaže Goca za mene, kaže ti ćeš u Kupinovo, rekao samo turistički. A mora da... Vi kad bi vidjeli Kupinovo, vam je jedna od najlepših priroda u Srbiji. Znam. Obedska bara. A imam vodiča tebe, ti ćeš da mi objasniš gdje šta. Znaš šta, i nije daleko, to je prednost. Da, nije daleko. Kad vas izbacim, sačekate samo lastu i vratite se za Beograd. Da, tako. Pa čim je lasta, znači to je u krugu. Pa da. Dvojke, malo ne. Koliko treba je lasta? Pa. Eh, pa ne bi ja snašla, biste ja. Udesam, sve ostalo bez prebude. Sad, 15. Ali to ide ovim daljim putem lasta, ide preko Šimanovac autoputa. Da ideš preko Surčina, mnogo bliže bi. Surčin, Jakovo, Boljevci. O, tuda je najbliže. Šta onda ide? Surčin, Jakovo, Boljevci? Progar, Kupinovo. Ali bolje ovako. Surčin, Bečmen. Između Bečmena i Petrovčića skreneš za Progar. Znači ti imaš do Kupinova malte ne tri mesta. Četiri, ideš. Znači kreneš. Novi Beograd, od Novog Beograda da kreneš. Surčin, Bečmen... I između Bečmena, Progar, Kupinovo. Tri mesta imaš da prođeš. Pa gradski ide od Kupinova 7 km. Kupinova je poslednja stanica gradskog. Imaš u Progaru i imaš na prekoj Kaldrmi, tu gde je Petrovčić. Znaš gde je Petrovčić? Pa to ti od mene 10 km. Kupinova je bila opština Zemun nekad. Pa se to posle, nama sve katastar, sve u Zemunu, mi svi tamo rođeni u tom. I mi smo bili opština Zemun, sve Zemun, pa se to onda veštački napravila opština Pećinci posle rata. A sve bili vezani za Zemun. Znači, Pećinci su još dalje? Pećinci su ovo gde smo mi, odavde 10 km. Ovo je opština Pećinci, gde smo sad.